cilj za sledeću 2017. godinu da rast naše privrede mora da bude 4%. Mi smo do sada mogli da vidimo kako da izgleda 3,5%. Čini mi se da smo pronašli nove izvore rasta i zadatak će biti da postignemo 4% rasta u sledećoj godini. Zašto je to od izuzetnog značaja? To je od, rekao bih, ključnog značaja za našu zemlju, jer tom brzinom, ako vam Italija raste 0,5, Francuska 0,1, 0,2, tom brzinom i za toliko procenata ćemo se mi približavati najmodernijim, najjačim zemljama. Nemačku sam i Austriju ostavio van konkurencije, s njima ne možemo da se poredimo.